Tokom dosadašnjih 77 sezona u Narodnom pozorištu Pirot premijerno je odigrano 396 predstava. Glumci će na sceni biti i sutra, na ovogodišnji Svetski dan pozorišta. Ansambl Pirotskog teatra igraće komad Kako smo spremali gospođu ministarku. Predstava počinje u 18 sati, cena karte je 300 dinara. Prošle godine, ako se sećate, smo bili zatvoreni i ja sam imao tu čast da na trgu, praznom trgu, jer je to bilo ono vreme i policijskog časa i svega ostalog, pročitam poruku povodom Svetskog dana pozorišta. Evo ove godine je, bar nam se tako čini, situacija malo blaža, pozorišta rade, naravno u sve mere koje treba preduzeti zbog ove pandemije, i mi u subotu 27. u 18 časova igramo našu predstavu Kako smo spremali gospođu ministarku. Takođe mogu da kažem da smo jedno od retkih pozorišta koje igra predstavu u subotu na Svetski dan pozorišta. Mislim, prosto je to naša vrsta borbe, naš doprinos i prosto je to naš i posao, mislim, za koji smo se školovali i nekako smatramo da treba da se nađemo ovde u svakom trenutku, pa i u ovome. A povodom Svetskog dana pozorišta svake godine poruku piše neko od istaknutih pozorišnih poslenika, ove godine Helen Mirren, pozorišna i filmska glumica iz Velike Britanije. Navodi da je ovo teško vreme za žive nastupe i vreme u kome su se mnogi mučili i borili u profesiji koja je, kaže, već prepuna nesigurnosti. Možda ih je, piše u poruci, ta nesigurnost učinila i sposobnijim da prežive pandemiju. Njihova mašta se već pretočila u inventivne, zabavne i potresne načine komunikacije, naravno velikim delom zahvaljujući internetu. Prelepa pozorišna kultura živeće sve dok bude nas ovde. Kreativni poriv pisaca, dizajnera, plesača, pevača, glumaca, muzičara, reditelja nikada neće biti ugušen i u vrlo bliskoj budućnosti ponovo će procvetati novom energijom i novim razumevanjem sveta koji svi delimo. Jedva čekam. Helen Mirren. Svetski dan pozorišta obeležava se od 1961. godine na inicijativu Međunarodnog pozorišnog instituta.